Naročito zato što je u mome gradu. Moji ljudi. Hvala vam na pozivu, hvala organizatorima na pozivu. Možda neko zna, neko ne zna. Ja nisam prvi put na Bini, na ovom stage. Prvi put sam bio sa Bjelopolskim Tandalašima. Jedan od organizatora je bio i moj pokojni deda Savo. Trudim se da ne započem. I nadam se da ćemo sad svi uživati ovdje. Molim vas samo jedan veliki aplauz radi podrške. Da je sveće bilo.